Dobrodošli moj novi klip tom kanalu, ja sam Milan i ljudi danas ćemo igrati prekovanje. Oh yeah, tako da igrat ćemo ovo ovdje, pošto sam ja već igrao malo, da vidimo kako će biti i baš je ono cool, tako da igrat ćemo ovo ovdje. Klip će trajati 12 minuta. Ne, neće trajati toliko, tako da ulazimo, okej. Da vidimo šta ovdje sve ima. Ajde vamo. Ajde bre. Ajde brate, koliko je pojačana muzika, ali okej. Da vidimo, ajde ovo, otvori, tako da znam sve što ima. Okej, uzeli smo lepak, taj lepak moramo da zalepimo tamo na novi dvogled. Ali sad da ne smijem, pošto dolazi ovaj ovdje, pogledajte ga. Debeljko. Znači, pogledaj ga. Aj, čekamo. Ajde bre, više gledaj. Tako da, ajde. I odmah idemo tamo, ovo koji lag. Prestani da lagaš bre, alo. Ovo igra kao što mi svijete na telefon. Okej. Imate igricu free to play. Da, imate na play prodavnicu, tako da reklama za igricu. Imate u prodavnicu. Čekaj. Ajde bre. Lepi to. Doći će bro, ajde! Silazi. Idemo, uzimamo odmah ovo. Idemo tamo. I stavimo tamo gore. Na fotelju. Pogledajte ga tamo. Žuri, lepi! Begaj. Gledaj. Sad će prdne. Okej, sad će prdne ljudi. Al se čuvaj. What the fuck? Jel me sprdaš? Lik se toliko naljutio. Da vidimo sad šta sad radim. Sad gotovo, sad ulaziš u tu sobu i to je to. A sad mi ovo otključeno, šta? Aha. Begaj. I zasuši. Toliko, znači to je to. Imali smo još dva zadatka, ali ja nisam ih radio. Ljudi, bacite like za još ovakvih klipova. Tako da za još ovu igricu idemo 35 lajka i nastavak igrice. Čete dobiti. Čekaj bre, što... E, pivo! Vidim, ali šta da radim s njega? Pa bacim u flašu. Ha? U frižideru. Suđer babe, što ima frižideru? Dolazi! Begaj. Okej, gdje se te... Ou, jaja na stolicu ljudi! Jaja na stolicu! Ne seri. A ne. Nije me vidio, nije me. Okej, ne ide jaja na stolicu. Ide. Ne. Rekao je neki fazon. Čekajte. Gdje da ga turim? Gdje on dolazi, gdje ide on? On pije pivo. Paj sad. Tamo što sipa. Uzeo pivo brilik. Pa gdje da stavim ovo, čekajte. Na vrata. Šta bre? Lale majko. Jedi na fotelju vidi, na televizoru možda. A? Možda kao možda na televizoru. Ne bre. Ček, zar treba ovako da se... Evo, sakrili smo se ovdje. Ček, vidimo ovdje nešto. Ponovo. E, to je moj za pivo. Ne. Ja znam šta je ovo. Čekajte, moramo da čekamo da ide tamo.
Za televizor! Ma kakav televizor? I seči. Beg, beg. Okej. Okay. Ajde, ajde. Još neće da padne. Čekajte mi da nađemo šta ćemo sa ovo jaje. Šta će pa... A šta će padne? Čekaj da vidimo. Kažu stane, šta? Treba još da završimo, još nije završeno. Ovo ide u pivo. Tede. A kada će padne on? A kako? Čekajte, čekajte, ja znam kako, ja znam kako. Jer ću pivo? Sad ćemo jebemo kevu. Sad ćemo jebemo kevu. Bege napoje. Au. E, sad će on u WC. Sakri se u ormar. Ovo je ljudi za ono, znate već, šta? Za prsranje. Da. Sračka. O, o. Okej. Pa ne još piju. Čekaj. Sad će pije, a? Sad će. A da padne? Neće padne još. Znači, idemo odmah stavljamo, da, ono, da lomimo stolicu. E, sad će. Evo ga. Gde? Evo ga. Ja sam se sakrio ovde. Evo ga. Idemo gore. Gle. Čita novine. Dolazi. Ne! Ne. Brate! Nik me bije! Iz početka. Al da? Ne, ne, ovdje će ljudi da ovi završiti ovaj klip. Koliko snimamo? Nemam pojem, ali ćemo... Pa pogledi! Znači... Uvo mi puko bre. Ovdje ćemo ljudi završiti ovaj klip, ono što ga jako zagledamo, zalepite ta like, subscribe se na YouTube kanal moj. Idemo na 350 suba, lagano, tako da je. I obavezno bacite taj like za još nastavka ovu igricu, tako da ajmo 35 lajka i dobit ćete nastavak igrice, tako da bacite taj like i subscribe se na ovaj kanal i što vam kažem, sve velikog pozdrav i peace!